danas igramo Minecraft. Ali, kreativ, ali igramo nešto pre dobro što se zove parkour. Tako da svi lajkate ovaj video. Ah, mi ćemo sad krenuti tu. Čekajte, čekajte. 5 sekunda i za rug. Da, lupite subscribe i sisne se zvonce i date i ostavite like i evo je da imamo 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, play! Ljudi, da ne vidite da vas varam. Da je to stvarno Minecraft i piše Minecraft. Kako se piše Minecraft. Ljudi, kao što vidite, mi smo tu u Minecraftu. Da vidim gdje idemo. Svi znate da ja nisam glupan. I svi znate šta ću napraviti. Gledajte. Idemo najlakše s parkoura. Već sam pao. Ja sam sad u kreativu. Da vidimo. Ja ću spustiti najlakšu parku. I uspio sam na njom. I dobio sam. Gledajte što sam dobio na nju, dobio sam odlično stvari. Mi ćemo ovdje hmat i idemo na drugi. Kao što vidite, ovdje imamo gužve. I skočimo tu, ljudi moji. Tu. Tu. Ne. Čekajte, ljudi, kada sam ja. I sad idemo na ovaj tu. Kao što vidite, prvo smo tu. Ljudi, nema druge, nema! Ljudi, idemo mi sad! Krenu taj parkour. Skoči! Evo, ona se nije bijela na njom. Da vidim ja mogu. Da vidimo. Da vidimo. I tu sam se nisam to trebao, nego sam trebao ići odmah na taj drugi parkour. Slime. Pao sam i uspio i ovaj parkour. Sad idemo na skeleton parkour. Ovo je znak za parkure, parkure. A sad ja idem tu, hop, hop. I onah pao. Uspio. Uspio. I najteži parkour.
Ovo je jako teško. I znate šta ću sad napraviti? Svi znate 100%. Ovdje. Tu. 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 U, još nijednom nisam pao. Vidite, ovo je najduši parkur. Pao, pao. Da. Eto. Oto sveta. Znači, ovaj parkour 100% radi, ali 100% isproban. Ovo je jako težak jump. Ovo je jako težak jump. To je taj jump. E, ljudi, lajkajte ovaj video da bi snimali Brawl Stars. Ćao!